Pazite samo da čujete. Da, čekaj. Joj, kako ovaj telefon, da, staj sve. Ne, pa ne moram reći. Znači što sam prima kamer. Gospođo, hod da vidiš Danka. Da vidiš na ekran. Hod da vidiš Danka. Vaso, hod da vidiš vamo. Hod da vidiš vamo. Ovako će da bude slika u originali. Gledaš kako se vidi? Da, Evo,